Dakle, ima li budućnosti za Pedronu? Ovo, to je moja suština, sirovina. Profesore, da li ima budućnosti za Pedronu? Pedrona akrobacija je opstala tolike godine, ostaće i dalje. Mislim da ovakav spektakl prati naši proizvodjači, jer ih ima sve više i više. Dakle, imamo proizvodjače, imamo znanje da nešto uradimo, pitanje je jedino još, ako bude mesa, biće i akrobacija. E, vi sad potvrđujete moju tezu, a to je, vi ste rođeni Piroćanac. Samo pratite, Ćilim, nemamo količinu. Kačkavalj, nemamo količinu. Peglana, nemamo količinu. Jagnjetina, nemamo količinu. Dakle, gde je problem? To je sada već izgubljen problem u primarnoj proizvodnji. Zašto se to promenilo, to jeste složeno pitanje koje treba rešavati na nekom drugom. Ovo je ipak sada vezano za proizvodnjače. Dakle, vlada Srbije mora da vodi u politiku da se vratimo poljoprivredi, a to takođe i u ovom kraju. Evo je Stara planina. Bez toga sve pada u vodu. Naravno, ja sam mislim, kažem, nekim drugim redosom. Isteklo, mi smo zaista proizvodnjači uradili svoje. Kažem zaista da mogu da proizvode dobre klobase. Sve klobase su bile nekako kvalitetnije. Ne mogu da kažem da su bolje nego prošle godine. Na kraju krajeva nama nije i važno da mi poboljšamo kvalitete klobase. Ona je takva kakva jeste. Cilj je da se zadrži takav kvalitet. Ne da ga unapređimo sa novim aditivima, sa novim sredstvima, da bude ovako ili onako. Da očuvamo ono što je autohtono, ono što smo imali stotinama godina, od kad se to izvodi, a ljudi su spremni da to urade. I ova komisija danas nije tražila, kako se to možda loše zvuči, ali mi nismo mogli da tražimo kvalitet koja je najlepša. Ne možemo da tražimo kvalitet koja je najbolja. Hoće svaki kupac od koje ovde prisutan da vidi nekom se sviđa ovako ili onako, da li je slana, ljuta, ne ljuta i tako dalje. Mi smo pokušali da tražimo kobasicu koja treba da bude najpribližnija nekom standardnom kvalitetu ove kobasice. Sa idejom da se kasnije taj kvalitet da se zaštiti i prihvati kao tako. U masi, da li je kvalitet peglane bolji ili oni koji rade dobro, rade dobro? Ja mislim da jesam zadovoljan, da sam zadovoljan. Bilo je samo jedna, eventualno da kažem i dve, od kojih je kvalitet malo skrenuo po strani, gde je izbjegao kontroli proizvodjača, pa nisu baš išli u trendu, ali mislim i one loše. Inače ste sve ukupno zadovoljni kvalitetom? Ne, prezadovoljni ste kvalitetom, kažem, samo da se održi proizvodnjače, već imamo. Jedino se plašim ponovo, prošle godine sam rekao plašim se proizvodnje, sada se plašim primarne proizvodnje. Tako je. Da li će ljudi imati dovoljno sirovina da to radi? Samo da se predstavite. Ja sam profesor Branislav Zlatković, naš proizvodnjac. Hvala puno.